Javna rasprava kad je? Javna rasprava je u 13 sati 6. novembra. Šta vi sad preduzimate? Ti si fizičko lice ili član... ko nastupa ovde sad? Reke Stare Planine još uvek neformalna organizacija. Mi nastupamo kao fizička lica, kao građani. Grupa građana. Poslata se je na desetine primedbi i koje se tiču i administrativnog dela, jer tamo ima... Ko stoji još tu iza tebe? Pretpostavljam neka stručna lica koja se razumeju. Mi, recimo, kada smo imali problem sa zagađenjem voda i odnosom mini hidroelektrana, imali smo najviši nivo struke. Recimo, samo da pomenem gospođu Draganu Đorđević, koja radi u Institutu za hemiju i koja je odmah na sam pogled na ovu dokumentaciju rekla da je to katastrofa, da je to opasnost ravna Smederevskoj prašini, Borskoj prašini, da je to samo u drugom momentu, u momentu zagađivanja zemlje i vode. Evo šta mi planiramo dalje. Dakle, ti si pokrenuo sve ovo, mi ćemo naravno tražiti, to je naša obaveza, da čujemo i drugu stranu, tražit ćemo stručnjake da kažu, tražit ćemo da gradska uprava kaže svoj stav, sad da li ćemo stići do ministarstva, to je problem, ali podigli smo glas i ono što je jako bitno, to je tvoja, odnosno reakcija ljudi koji sa tobom se bore za čistu sredinu, je napravila neku atmosferu koja će biti jako bitna da se preispita šta se tu može, šta ne. To je i naša i najvažnija i konačna uloga, da probleme izvučemo iz senke i da budu osvetljeni. Mi kao mediji smo dužni da ispratimo sve ovo što vi preduzimate. E sad, nekome će odgovarati, nekome ne, ali to je njihov problem. Mi moramo štitimo Pirot, Piroćance. Svima kao građanima mora da odgovara da se ovome priča javno, a kad se priča javno i kad ljudi masovno čuju i kad čuju mišljenje struke, a imat ćemo i njega, neće moći da ostanu mirni, jer nikome nije cilj da odavde beži ili da decu šalje u bolnice, nego da živi na jednim normalnim zdravim životom, jer je pirotska sredina još uvek koliko toliko čista i ima neke plodove kojima Srbija ne može da se pohvali. Saša, hvala lepo, pratit ćemo sve. Vi pretpostavljam planirate da 6. se pojavite tamo. Naravno, bit će nas dosta. Da li će vam... Jeste se prijavili, pretpostavljam da tu ima... Ne, prijavljivanje ne, budući da će se diskutovati po primedbama... Omogući će vam da izađete? Naravno, svako ko podnese u... Tražite da budu i mediji prisutni? Naravno, mediji moraju i sami da dođu, a i tražit ćemo, a svako ko bude uložio primedbu u ovom periodu, dobit će priliku da je tamo obrazloži i da kaže nešto.